dragi gledaci, dobrodošli u još jednu emisiju izdanja Azbuka zdravlja. U današnjoj emisiji govorit ćemo o džudo u borilačkoj vještini. A u prevodu, malo ko od vas vjerovatno zna da ovo znači sa prevoda sa japanskog nežni put. Kako može borilačka vještina biti nešto što će posticati i vitalnost i dugovečnost, dobit ćemo odgovor od onih koji se profesionalno bave ovim sportom. Zato ostanite uz nas i poslušajte vredne savete u narednim minutima. Aleksandre, 2017. ste osvojili zlatnu medalju za srpski džudo. Imate 200 medalja, 14 medalja svetskih i 6 zlatnih. I koja je zapravo najdraža? Baš ta koju smo pomenuli, verovatno 2017. Tu istorijsku medalju za srpski džudo koja je osvojena na evropskom prvenstvu, sam bio prvi, a mada ja onako možda bi dao primati prednost medalje koje sam osvojio na Grand Slamu u Tokiju, jer ljudi koji se bave džudom znaju zapravo šta ona znači. Nekako sam otišao tada na Grand Slamu u Tokiju, to je bilo samo nekoliko meseci ranije, i otišao sam nekako, što se kaže, na mala vrata, i naravno da sam ja očekivao od sebe, i moji najbliži ljudi su očekivali naravno od mene dobar rezultat. Osvojio sam Grand Slam u Tokiju, bio sam prvi, bio je onako, da kažem, splet okolnosti koji je tome svemu dao malo dodatnog čara. Borio sam se noću po našem vremenu, tako da mnogi koji su eto to pokušavali da prate, ispratili su prvu borbu, drugu, to je već 3-4 ujutru kod nas, pa su ljudi legli da spavaju, onako ujutru kad su se probudili, dočekala ih je lepa, neverovatna vest, tako da mislim da mi je negde onako u srcu posebno mesto zauzima ta medalja i možda bi njoj dao prednost. Nezanemarljivo je to i da pomenemo da ste magistar ekonomskih nauka, a da se džudom bavite 20 poslednjih godina, je li tako? Da, poslednjih 20 godina od svoje sedme, ali to je sad već 21. Trudio sam se da onako ni školu ne ostavim po strani, i fino mi je išla. Onako, moja ideja je bila, zapravo, ajde, što se osnovne škole tiče, tad nisam imao ni neke naročite ideje, nego sam jednostavno se trudio koliko sam god mogao i nije mi loše išlo. Posle sam nastavio tako i u srednjoj školi, a onda je bilo, kad je fakultet u pitanju, da ne pokušam da sedim na više stolica pa da ostanem kratak na svima. Tad sam negde i rešio da ću maksimalno da usmerim snage na profesionalnu sportsku karijeru, ali opet sam se trudio da ne zanemarim školu i ono što sam do tada napravio bacim u vodu, i kasnije sam diplomirao ekonomiju i onda kasnije i magistrirao. Ko vas je zapravo usmerio da se bavite tim sportom? Roditelji su me usmerili da se bavim sportom. Moji roditelji nisu sportisti, nisu imali mnogo veze sa sportom i odrasli su u nekom drugom okruženju, nisu odrasli u gradu, i svesni činjenice da grad nosi neke drugačije malo izazove kad je odgoj deteta u pitanju. Oni su me insistirali su da to bude neki sport, a ja sam bio i vrlo energičan i bilo je bitno da se ta energija usmeri na neku ispravnu stranu, ne na neku pogrešnu, i eto samo se desilo to da se otvori džudo klub u mojoj ulici. Bukvalno od prvog dana postojanja tog kluba na toj lokaciji ja sam bio član, tamo sam bio 10 godina i 2010. zvanično, već 2009. sam krenuo da treniram u Rakovici, i evo 10 godina sam već tamo. Što se tiče same ljubavi, ona, kažem, opet u startu nije postojala. Ja sam onako nekako u hodu džudo zavoleo i svaki neki period odrastanja je nosio nešto novo i nešto drugačije zbog čega sam ja volao džudo, i kad sam tek krenuo, to je onako, smatrao sam to nekom igrom, kao svi volimo fizičko, pa je to meni bilo još dodatno jedno fizičko, i onda u periodu nekog odrastanja, puberteta, onako kad mladić ili dete, a te postane mladić, traži neko mesto u društvu za sebe i pod suncem, to mi je onako bilo neko pribežište gde sam onako bio svoj, gde sam zapravo dobio nazad onoliko koliko sam davao, i gde, što je, bila je to neka stvar koja je onako bila možda najčistija u tom momentu u mom životu od svega što sam prolazio, da li je to škola, da li je to društvo, da li je to onda na kraju i sport. I onda, eto, jednog dana, tako mic po mic, smenjivali su ti razlozi, i onda jednog dana, dok se okrene, to vam postane karijera i postane vam posao. Svakako. Da li je u tom vremenu bilo moguće baviti se i interesovati se za neki drugi vid sporta? Bilo je moguće, a nisam ja neki tip
što promenjivog raspoloženja, generalno što kad su različite stvari u pitanju, onako dosta me drži volja kad se nečeg prihvatim, tako da nisam se ja, bilo je naravno, bilo je čak i judo je sada u ovom momentu mnogo daleko u odnosu na daleko otišao u odnosu na period kad sam pre 20 godina kad sam ja kretao u smislu brojnosti dece koje su u judo školama, u smislu brojnosti judo škole i tako dalje. Judo klub se kod mene otvorio samo igrom slučaja, ali naravno da je bilo i drugih sportova kojim sam mogao da se bavim i mnogo mi je drago što sam na kraju završio judo. Veliki sam protivnik usmeravanja dece na neku, ajde da kažem, silu i naročito u momentu usmeravanja dece na neki agresivan način, agresivno usmeravanje protiv volje deteta i tako dalje, jer se ono najčešće dešava kada dete ima 13, 14, 15 godina, kada se već delom kao ličnost razvilo, kada već ima otprilike nešto što bi volilo ili što ne bi volilo i otprilike to zna. A mislim da svakako treba da se utiče na dete i da prosto ono što mi kao roditelji smatramo da je pametno i da je dobro, moramo se truditi da implementiramo to na dete i da mislim da to da moramo raditi svojim primjerom i da to moramo raditi mnogo, mnogo ranije. Tako da da se ne pravim ja mnogo pametan, što se kaže, tek sam 3-5 roditelja, ali ono u kom pravcu ja razmišljam to je da kad god mogu ja detemo odvedem u salu, već zna da kaže judo, da treba da se pokloni pa da se nešto malo poborimo, tako da do 13, 14, 15 godine kada bi zapravo neko možda kretao da primorava svoje dete, ja se nadam da će mom detetu to već biti onako jedan lep i obavezan deo svakodnevnice i bit će nešto što voli i gde onako srećan odlazi, da je to judo sala, a ne da moram da ga teram u sportsku salu, bilo koju. Ajde da kažem u ovom slučaju, to je judo, tako da voleo bi da se bave judom, a gde će otići, to ćemo da vidimo. To je izbor. Detetu od 7, 8, 9 godina nema šanse da se ne svidi judo. Da ga dovedete u judo salu gde ima čistog prostora 200 kvadrata, gde ima razno raznih rekvizita, gde je stalno neka igra, graja, gde je to zapravo neki, kažem, opet dodatni vid fizičkog. Naravno, dosta zavisi od trenera, kakav je animator, kako ume sa decom, od drugara koji su već tu, ali mnogo su male šanse da se to detetu neće svidjeti. Ono što je mnogo bitnije da animiramo i da to, ko to treba da shvati, to su roditelji zapravo, jer opet to dete u tom uzrastu teško da će samo moći da odluči da želi da dođe, a kamoli da dođe na trening i onda tu se pojavljuje uloga roditelja koja treba da dovede dete na trening, koja treba da mu usadi to kao naviku, da naravno da kada pokušava, ajde, detetu da skrene pažnju na nekog uspešnog koga treba da se ugleda, da se to usmerava u tom nekom pravcu, da li je to sport, da li to nije ni važno u krajnjem slučaju da li je nužno sport ili da li je judo. Znači da su to neki uspešni ljudi sa nekim još uvek neiskrivljenim moralnim kodom i sistemom vrednosti, a toga svakako nema mnogo u sportu i u judovu. I kada roditelji to shvate, a shvataju, mislim da shvataju, s obzirom sudeći po broju dece koji u salama, onda mi nemamo zapravo neki problem. Jer stvarno, ajde, ja sam možda jedna od poslednjih generacija koja nije imala, ajde da kažem, ove savremene probleme, odnosno roditelji. Moji roditelji nisu imali problem mene da izbace napolje da se igram s drugom decom. Mi smo prosto deca koja smo da... Da, to je ta generacija koja je odrastala napolje. A jako brzo posle toga su već krenule savremene tehnologije da izbacuju neke stvari koje su sada široko dostupne, a koje zadržavaju decu na bavljenje sportom prstima kroz džojstike, što bi sumarao kad može već da bude najbolji na svetu, da glumi najboljeg igrača na svetu, tako što će gledati na TV-u ono što on radi prstima. I mnogo je bitno da to shvatimo kao nešto što je, ne može se od toga pobeći za početak, ali da shvatimo šta je i o čemu se tu radi i onda možemo da doskočimo i da dorastemo problemu. Ako nismo svesni šta je to, onda sve postaje mnogo teže. Tako je. I koja je tu preporuka, da li mogu deca, evo malo pre smo rekli da ste vi krenuli da se bavite sportom od vaše 7. godine, da li mogu deca već i ranije da krenu da se bave tim sportom ako se zainteresuju? I do koje godine se preporučuje rekreativcima da se bave sportom? Da li postoji neka granica? Granica ne postoji, ajde da krenem od kraja. Granica ne postoji svakako i svakako godine ne smije biti prepreka za fizičku aktivnost. Vi ćete kasnije razgovarati sa gospodinom Borivojem Lukićem, direktorom kluba, koji i dalje i voli i
i smatra obaveznim i da odradi trening. I generalno u našem okruženju to su takvi, to su takve neke opet moralne vrednosti, moralni kodeksi i navike i sve to da to mi prosto smatramo normalnim. Pa sad, da li u nekim poznim i rekreativnim danima, da li će to biti da se odigra fudbal, da li će to biti da se odradi judo trening, ako je neko bio judista pa to želi da odradi rekreativno, to je opet druga stvar. A što se dece tiče, ja sam krenuo sa 7 i to je bilo neko super vreme da se krene, međutim, opet u svetlu novih izazova i tako dalje, mislim da sad sve više smisla ima i tako se i te školice džuda i koncipiraju, školice sporta i džuda i koncipiraju se da dete već od bukvalno 3-4 godine može, imamo mi decu u našem klubu koja eto ima starijeg brata ili sestru koji trenira pa su dolaze bukvalno od godinu dana pa su prohodali na tim strunjačama i tako dalje, tako da za sve tu mora da se nađe mesto i da se makar na neki način primoraju da imaju dva puta nedeljno sat vremena sigurne fizičke aktivnosti, jer mi to nismo, nije nas niko morao terati, mi smo i da izađemo napolje, da šutiramo loptu i da ovo i da ono, a sada smo nažalost u situaciji da moramo razmišljati u pravcu u kome te sve školice razmišljaju, obezbeđuju uslove i kadar za rad sa već decom od 3-4 godine, tako da ne treba puno da se čeka, treba krenuti sa decom i usađivanjem zdravih navika što pre. I usmeravati ih u pravom smeru. Ono što je isto interesantno pomenuti da je to sport koji ne deli dečake i devojčice, dakle da mogu podjednako i jedni i drugi biti uspešni u tome. To je jedna od stvari zbog koje se džudo veliča, ali džudo se generalno veliča zbog toga što je možda u odnosu na bilo koji drugi sport ima najmanje diskriminacije. Dakle, to je za početak, kada kažemo, nije tipično muški ili ženski sport. Druga stvar, da li ste preterano mršavi ili debeljuškasti, da li ste visoki, niski, da li ste ovakvi ili onakvi, bukvalno nema prepreke, apsolutno, i sve što je u vama ili na vama možete uz dobar trening i dobar i usmeren rad možete iskoristiti kao prednost i apsolutno nema prepreke da postanete prvaci, sve to onakvi kakvi ste. Sad u nekim sportovima neko debeljuškast da ne bi mogao isti. Naravno, ne može da trči na 100 metara sprint uspešno ili ajde da ne ulazimo duboko u tu tematiku, ali jednostavno stvarno je džudo takav da ne poznaje limite i granice. I ne razdvaja nas. Ono što je bitno da se tu postiče i drugarstvo i da jačate međusobno te neke veze koje imate, međusobno da pre svega iz ljubavi koju smo na početku razgovora pomenuli, a kad kažete sada da nema granica u smislu kilograma, da li postoji neki higijensko dijetetski režim ishrane koji se svakako preporučuje, a koji ćemo negde malo i demonstrirati i probati kasnije? Da, malo. Postoji naravno i sad samo je opet sreća što je sport takav da se ne takmičimo sa sopstvenim maksimumom u smislu vremena ili kilaže koju treba da podignemo, vremena za koje ćemo isplivati ili strčati deonicu, nego imamo našeg protivnika koga, pored toga što bi bilo dobro da smo jači, tehnički potkovani od njega, neophodno je da ga nadmudrimo. I onda ja to često u šali kažem da, ja kažem to u šali, ali to stvarno jeste tako, mašta igra ogromnu ulogu i da bi bili maštoviti, tu onda pomogne i sreća, a mene recimo čini srećnim da pomalo nekad i švrljam sa klopom van nekih okvira koji ja kažem nisu toliko striktni. Meni je najveći problem i neprijatelj tu slatko, znači nemam nikakav problem sa slanim, ljutim, kiselim, to sve mogu da izbegnem u meri u kojoj se zahteva, ali slatko mnogo volim i naravno da ga držim pod kontrolom i ne jedem kao što bi voleo ja da mogu da jedem ili kao što jede neko ko se sportom ne bavi. Naravno da postoji određeni režim ishrane u zavisnosti od faze priprema, pa u krajnjem slučaju od treninga koji smo imali, šta ćemo jesti pre, šta ćemo jesti posle. To otprilike sve krene na nekom višem nivou, to krene od nekog testiranja gde vidite šta prija vašem organizmu, šta ne prija i onda u skladu sa planom treninga i onoga što želimo da postignemo, tako kako se kreira trening, tako se kreira i ishrana. Kažem opet srećom, na mojoj strani je dosta i genetika, tako da po svim tim testiranjima dosta mi više nekih stvarčica prija nego što drugima prija i manje stvari moram da izbegnem nego neki drugi. I hvala Bogu pa je tako, inače bi mi verovatno dosta teže palo ovo moje bavljenje sportom.
Pominjali ste evo jednom, drugi put sreću, nije samo hrana, nije samo sport sreća, šta je još sreća za vas? Pa porodica, i to smo isto pominjali, i prijatelji, i ja sport kojim se bavim mnogo volim, ali zahteva mnogo angažovanja i mnogo, ajde da kažem, odricanja. Ja ne volim nešto naročito tu reč u poslednje vreme, jer to pre ili kasnije mora prestati da vam bude odricanje, nego da vam postane način života. Tako da svakako da ima mnogo teških trenutaka, ima naravno i lepih, a ima i teških, a ono što nas zapravo čini srećnim i dok prolazimo te teške trenutke, pa i lepe, to je ono s kim ih prolazimo. Znači, ja imam sjajne prijatelje oko sebe, sjajne ljude oko sebe i imam divnu porodicu. I to je možda i, ajde da ne kažem, najveća prednost, ali ogromna svakako prednost koju ja pre svega cenim u poslu u kom se ja bavim. Mogu da biram ljude s kojima ću da sarađujem i to su uglavnom zdravi ljudi, spremni ljudi sa sličnim načinom razmišljanja kao ja. I onda opet u krugu takvih ljudi sve postaje moguće. Doktore, svi koji su preživeli infarkt miokarda, srčani udar, dobili su drugu šansu u životu. Zbog čega se ne možemo, nažalost, pohvaliti statističkim podacima gde u Srbiji po broju preminulih u Evropi se po srčanim boljenjima i onima koji su preminuli zbog toga nalazimo na drugom neslavnom mestu? To je dobro pitanje, zato što je zlatni sat u pitanju. Obično pacijenti kasne, ili kasni pacijent dojava hitnoj pomoći, ili tu reaguje sporo hitna pomoć, ili je u pitanju dežurna ekipa, mako su pacijenti neobavešteni, ne znaju koja je dežurna klinika, ne znaju koja je dežurna kardiološka ekipa, i to je taj zlatni sat gde se gubi, a verujte mi, ako se uspostavi i dobar kontakt sa hitnom, i ako brzo dođe hitna, ako nema gužve u gradu, ako stigne do prve kardiološke ekipe, taj zlatni sat se koristi i time se rešava stent i poboljšava uslov i kvalitet života. U tih prvih sat vremena, šta je ono što mi značajno postižemo ako se na vreme obratimo lekaru i prepoznamo da je u pitanju nastanak infarkta miokarda? Ipak je tu najvažniji pacijent, koliko je edukovan pacijent i koliko zna, koliko je njegov izabrani lekar ga uputio u sve to, znači prvo u osnovi infarta i ceti predinfarktnih stanja, angina pectoris, jeste hipertenzija. Znači svi mi imamo svog izabranog lekara i definitivno u zemlji Srbiji mora biti akcenat stavljen na primarnu zdravstvenu zaštitu, na izabranog lekara, na porodičnog doktora. To je moj cilj i zato sam i počeo time da se bavim dugo godina i negujući tu kartoteku pacijenata i te ljude, shvatio sam da definitivno pacijent je taj koji mora biti obavešten, koji mora biti edukovan i koji mora da znati da prepozna sve te simptome. Hipertenzija nije od juče, hipertenzija je i pre 100 godina bilo, infarkt je bilo pre 100 godina. Sad u eri modernog saobraćaja, u eri moderne tehnologije i u eri farmaceutske industrije, to sve može lako da se kontroliše. Po meni je definitivno bitna edukacija, naš narod je poluobrazovan, nažalost, to moram da kažem, ne shvata definitivno ozbiljnost situacije, mene ništa ne boli, meni nije ništa, ne idem kod doktora i tek kad dođe do infarkta, onda je to već kasno. Lek kao lek može da vam pomogne, ali lek nije ono što je osnovno. Imate tu i alternativnu medicinu, imate i kvantnu medicinu, imate preparate biljnog porekla. Mogu da pomenem kubansku medicinu, za koju sam izuzetno sada zainteresovan. Svi preparati iz kubanske medicine su sa tradicionalnom, sa tradicijom klinički ispitani, dokazani. Sada u prilike koristim preparate koji neće praviti nus efekte i to je taj lipoaktiv preparat, top preparat kubanske medico-kubano i kubanske medicine i još njegovih dokazanih preparata. I to mi imate vi još preparata na našem tržištu koji su izvaredni, ali su nedokazani. U zavisnosti od farmaceutske industrije, kako ih je forsirala, koliko je para uloženo u njihovo ispitivanje, koliko u reklamu, toliko smo i došli do tog stadijuma. Po meni je medico-kubano firma koja sasvim ima dobru paletu, klinički dokazana, sa velikim poverenjem, pričajući sa lekarima koji su već bili na Kubi, koji znaju njihovu medicinu, a i prateći njihovu vakcinu od ranije, vakcinu protiv raka, prateći još par tih preparata za vitiligo, sada definitivno iskustvo sa lipoaktivom, mislim da definitivno sve više i više postajem 100% siguran da ću u buduće koristiti njihove preparate.
imam dosta pacijenata, pogotovo kardiovaskularni, pogotovo post-infarkta, pogotovo pacijenata sa hiperkolesterolemijom. I zadnjih par godina Lipoaktiv je pokazao i mislim da je vodeći u toj grupi lekova koji se koriste za sniženje ovog LDL-a i ukupnog kolesterola. Definitivno, kao prirodni preparat je dobro što nema NUS efekata, što je dokazano tih 10 mg aktivne substance i šećerne trske pokazalo je dobar rezultat. Maksimalna doza je 20 mg. Retko sam davao 20 mg. Jer mahom pacijente koje imam tu populaciju, znači srednju koja pije statine više od 10 godina. I definitivno zadnjih par godina vode računa, to su zakoni pacijenti, dosta vode računa o ishrani, ja čak i pravim tabele i tablice šta sme, šta ne sme, to je ta mediteranska neka ishrana. Drugo, uz preparat Lipoaktiv mogu da se uzimaju i drugi preparati, znači on je kompatibilan sa drugim lekovima, dalje uz redovne lekove koje uzimate, znači od ACE inhibitora do beta blokatora, nema kontraindikacija. Drugo, želudac i gastrosistem dobro podnosi, nisam imao NUS efekata. I tamo gdje se usput deši, znači nemam iskustva, znači trudnicama, znači nisam davao dojiljama i nisam davao deci ispod 18 godina. El policosanol es una mezcla de alcoholes alifáticos de alto peso molecular obtenida de la cera de la caña de azúcar compuesta por 8 alcoholes alifáticos cuya composición se encuentra muy bien definida en un rango muy específico. El policosanol presenta efectos hipolipemiantes que han sido demostrados en modelos experimentales y que luego han sido corroborados en ensayos clínicos. Estos efectos hipolipemiantes del policosanol se caracterizan por una disminución de los niveles de colesterol total, de los niveles de LDL, conocido como colesterol malo, y un incremento de los niveles de HDL o colesterol bueno. Borime, vi ste predsjednik judo kluba Rakovica, koji beleži jubilej već više od 40 godina. Mi smo osnovani 1968. godine i do dana današnjeg imamo 14 titula prvaka, što prvo Jugoslavije, pa Srbije, Crne Gore, pa na kraju Srbije. Najuspješniji smo klub u Srbiji, što u ekipnoj, što u pojedinačnoj konkurenciji. Mislim da se u tome ogleda neki pravi kvalitet kluba. Ja sam trenutno predsjednik kluba, inače sam ceo život u judovu kao takmičar. Još davne 1980. godine sam bio prvak Jugoslavije, pa nakon toga sa ekipom, pojedinačno i tako dalje. Posle fakulteta sam se opredelio da radim u trenažnom procesu i najveći deo vremena u klubu i provodim kao trener. Upravo klubu ima za zadatak da nešto napravi, da klub može ići dve, tri stepenice gore, kao što sam rekao, u vrhu s rezultatima. A što se tiče tog nekog trenažnog procesa, mi smo tu jako dobro organizovani, da u intervalu, ono, već od 4 sata kad roditelji mogu da dovedu tu najmanje dečicu, da je judo školica, bukvalno od 3 do 4 godine, jedna grupa, druga grupa od 4 do 6, a nakon toga su raspoređena deca po svom uzrastu i znanju i kvalitetu, sve do večernjih sati, dok je to normalno za decu, do 9 uveče, a nakon toga je tek seniorska ekipa. Šta je ono što savjetujete mlade? Sem tog znanja, tehnika, načina izvođenja vežbi, što im je sigurno podjednako interesantno. Gde se nalazi savjetovanje o zdravom stilu života, pored higijensko-dijetskog režima, ishrane koje smo malo pre pominjali, načina kako se hrane, dakle, gde ih još usmeravate, pored tog osnovnog dela o judovu? Da vam kažem, edukacija je mladih u svakom pogledu maksimalno pokrivena. Prvenstveno, znači ono što učimo, a to je da su dobri drugari, da se vole, da se poštuju međusobno. To je na tim osnovama ovaj klub i jeste zasnovan. Čitave generacije kako su prolazili i danas se druže i sreću. I kad napravimo neko druženje, onda je zaista to fascinantno i istinski nam ljudi zavide na to. To je nešto što prenosimo s generacije na generaciju. A usput, naravno, pogotovo kad su vrhunski, jako se vodi računa o ishrani, jako se vodi računa inače i na dečicu koja dolaze, pa su gojazna, pa ili su mršava, pa svakom od njih da se pojasni na koji način treba se hrane, šta treba u kojoj meri, da uzimaju šta je to što će doprineti da budu bolji u sportu, da budu zdraviji, na kraju srećni u svakom pogledu. I da zapravo gaje taj zdrav stil života od malih nogu. Zdrav duh.
zdravom telu, zdravom duhu. Da se nekad i roditelji na njih ugledaju kada krenu da se bave deca sportom, da ih možda zainteresuje da se oni priključe. Ima li to? Razmišljamo na tu temu, pošto jako puno vremena provede u sali, pa im ja inače predlažem da napravim za njih neki termin. Ne smemo da odvojimo male tajne velikih kuvara, je li tako? Tako. Evo, ja bih volio da sednete za sto i da probam. Ja ću svakako tu istu čorbu da probam. Samo je bilo bitno da vidimo kako vi to spremate. A verujem da je najlepši i najbolji začin ljubav, je li tako? A, to uvek. To mora uvek da, to je tajni začin. Bez ljubavi ne postoji ništa. Tako je. Evo vi. Znači, jedina masnoća je to što je meso pustilo. Mučkarica se radi od šest vrsta paprika. Dobro. Prvo se peku na roštilju tamo, pa se ovaj onda očiste i ovde se pravi sos. Znači vidite, nema ulja, ni malo. Da. A vidit ćete kad probate. Te zapravo svi sokovi praktično iz biljke otpuste i onda doživimo pravi ukus hrane. Jel tako? Ovo je telečja čorba, da, od telečjeg mesa, inače s ostalog nacionalnog jela radimo tako. Poznati smo po tome što su sportisti vrlo radi, mislim, redovni gosti ovde, posebno džudžisti iz Rakovice, oni su naši favoriti. I što oni vole da jedu? Pored ovakve hrane, šta najčešće poručuju? Koje šta najčešće poručuju? Jedu jela od povrća i riži. I to najviše vole kad vi spremate, je li tako? Pa normalno, ja uvek spremam. Znaju da vi spremate i onda ja uvek poručuju to mesto hrane. Tako. I šta još neka tajna koju možete da nam odete, a da pa oni vole? A, pa tajna kulinarstva ne mogu da vam odam, a budite naši gosti pa ćete da vidite. Ajde, mi ćemo samo da probamo ono što ste vi spremili i dovoljno. Dogovorili smo se. Hvala puno. Moja preporuka je svim mojim prijateljima, ja jako puno radim na tome i mislim da sam svim prijateljima negde ili došao do granice ili je prešao sada sađivanjem, da decu obavezno od šeste, sedme godine upisuju na džudo. Zašto na džudo? Ja nisam neki baš, da budem iskren, ljubitelj ženskog džudoa, ali mislim da i sve devojčice treba da krenu, jer je jako bitno da nauče da padaju, da steknu tu neku motoriku malo, da jednostavno napreduju onako kako svi ti klinci iz tog uzrasta napreduju, oni se jako lepo druže, kasnije prave rezultate, pa posle ta deca prosto ne moraju da ostanu u džudovu. Kada budu imali 9 ili 10 godina sa 2-3 godine iskustva u džudovu, mogu da pređu u neki drugi sport. Znači i u Japanu je tako i svuda u svetu, znači kreću sa baznim sportom, pa se posle ta lepeza širi kome šta odgovara, ako neko ima mogućnost da u nekom sportu drugom bude možda bolji nego u džudu, greo taj da ostane u džudu. Ali je džudo nešto što je sigurno i kao filozofija i kao sport jako dobro za odrastanje dece. I za razvoj. Tako je, za razvoj dece. Ono što ste malo pre pomenuli, da nauči kako da padne, da li se tu pre svega uči kako da ustane neko i kada se suoči sa nekim životnim izazovima kasnije? Da, svakako. Ali kad sam mislim baš na te padove, znači evo na danas, tehniku. Tako je, danas od poledice pa do rupe na ulici ili bilo čega može da dođe do nekog pada koji može da bude onako poguban ili recimo sa nekim lakšim povredama, a zašto i to ako ne mora, jel? Znači oni svi nauče tamo, prvo i osnovno je da nauče da padaju, i oni se u tim uzrastima ne bave džudom. Znači to od 3 do 4, 5 godina kada dolaze ti najmlađi naši beberoni, kako ih mi zovemo, oni se igraju više sa trenerima, ali već tada počinju da im rade sve grupe mišića, svi ligamenti, tetive, sve se to onako razvija kako treba i oni budu vremenom spremni za one napore koji ih očekuju kad krenu da se bave džudom. Ono što je značajno, to je i neka prijateljstva koja se tu neminovno stvaraju i vi ste pravi uzor da to traje za ceo život. Da, ja evo ovde kroz ovaj naš lokal, ja budem najsrećniji kada se posle takmičenja, najčešće u Šumicama, svi okupe posle ovde i ja zaista uživam. Prošle godine je bilo 4 različite ekipe koje su dolazile onako jedna po jedna i bilo mi je puno srce kad sam vidio toliko džudista u kafani. Ono što je važno, važno je da se oni od malena druže kod nas u klubu, pričam, i važno je da im se razvija taj osjećaj drugarstva. Recimo u našoj ekipi koja je u to vreme išla od 69. pa
na dole, recimo do 55. ili 58. godišta, bilo je nas recimo 25, mislim da je 20 završilo više škole i fakultete, i 20-ak je privatnika, svi žive onako jako, da kažem, koliko čovek može da živi lepo, nemaju nekog opterećenja finansijskog i uvek smo tu jedni drugima da pomognemo i u to vreme smo bili uvek tu, ne daj Bože da nekom treba bilo kakva pomoć, uvek se znalo da može da se osloni na svoje drugove iz kluba. Dakle, nema uopšte razlike, ako tako smemo da shvatimo i da tvrdimo, u odnosu na to kako je džudo funkcionisao i okupljao ljude da se druže, da budu prijatelji pre 20, 30 godina i sada. Mislim da razlika mora nekad da postoji, ali mislim da je ona možda najminimalnija u džudovu. Mi smo se trudili i to je negde naša obaveza da i ova današnja deca se druže i da se nađu jedan drugome u zlu ne trebalo i da pomognu jedan drugome i mislim da u tome jako dobro uspevamo. Evo, prekjuče su bili tu, bilo je za mlađe seniore takmičenje, oni su posle toga došli tu, bilo je milina gledati ih onako kako fino oni komuniciraju. Jedino što nešto, ovi mlađi su nešto slabiji s apetitom od ovih naših, iz naše generacije. Ali svakako vole hranu koju vi postavljate. Vole, nego izgleda da skidaju kilažu, pa onda moraju da prate. To su te kategorije koje se razlikuju, tako i određeni higijensko-dijetetski režim ishrane. Šta je za vas sreća? Za mene lično je sreća moja porodica, za mene lično kažem. Oni su se, mogu da kažem, čitavo vreme, od kad su bili bebe pa do danas, bavili sportom i bave se sportom. Matija, najmlađi, evo da počnemo od njega, on je sad u subotu uzeo drugu bronzanu medalju ove godine, jer je junior, kao junior je bio treći i sad je kao mlađi senior treći, iako još nema 20 godina, a do 23 je bilo takmičenje. Ali ide vašim stopama. Pa jeste, ja mislim da će biti bolji. Stariji sin je isto se bavio judom, u to vreme su živeli u Crnoj Gori, bili su jedan i drugi prvaci Crne Gore. Čerka se bavila plesom, ona je bila četvrta na prvenstvu sveta ekipno. Tako da uvek mi je bilo važno da su u nekom sportu, da imaju neke obaveze, da mi ne šetaju po ulicama bez veze, završavaju škole, fakultete. I porodica i njihov uspeh, dece, tako je sreća zapravo. Tako je, to je najveća sreća. Ali, kažem vam, opet neizmerno me srećnim čini. Evo večeras idem na trening posle dugo. Nisam imao zaista i ovo leto i bilo je puno posla i tako. Nisam imao baš prilike da odem. I večera se radujem tome što ću biti evo zajedno sa vama na treningu i da ih vidimo onako sve zajedno. Da vidimo kako to izgleda uživo i da probamo da se odvažimo i da pokušamo da se i mi rekreativno bavimo sportom. Pa dobro, makar nas izbacali večeras tamo. Ja se nadam da neće. Vidjet ćemo. Ste do sada čuli za lekovita svojstva reishi gljive, poznate kao Ganoderma lucidum, koja se koristi više od 4000 godina. Jedna od osnovnih karakteristika ove gljive jeste intenzivno delovanje na unapređenje imuniteta i uticaju ishoda lečenja mnogih teških bolesti, zbog čega se još naziva i gljivom besmrtnosti. Raste na panjevima ili na oborenim stablima hrasta. Naprimjer, od pacijenata koji boluju od različitih oblika kancera, primećeno je da tretman reishi gljivama kombinovan sa vitaminom C daje izuzetne rezultate. Tada, organizam drastično povećava proizvodnju antitela, pa ne dolazi do nastanka infekcija. Reishi gljiva se već odavno upotrebljava kao antikancerogeno sredstvo, a dodatno posjeduje odlično imunomodulatorno dejstvo, antimikrobno, antioksidativno, a u današnje vreme sve više služi i za umanjenje negativnih efekata hemioterapije ili radioterapije. U dozama većim od 5 grama reishi gljiva doprinosi dobrim rezultatima u borbi protiv tumora pluća, moždanog tumora, tumora jetre, bubrega i pankreasa. Reishi se u kineskoj narodnoj medicini koristi za tretman bolesti 5 važnih organa – srca, pluća, jetre, pankreasa i bubrega, ali i za razne druge bolesti – digestivna, neurološka, endokrinološka oboljenja, što doprinosi pravilnom radu svih organa.
Izuzetno povoljno dejstvo ima i na kardiovaskularni sistem. Rejši gljiva poznati je antioksidans koji poboljšava sposobnost svake ćelije organizmu da koristi kiseonik, ali i da eliminiše slobodne radikale iz svog okruženja. Prvi pozitivni efekti rejši gljive se mogu osjetiti već u roku od 10 do 14 dana od početka njene primjene kao dodatka ishrani. Kako biste imali najbolje rezultate, preporučuje se primjena preparata na bazi rejši gljive ujutru na prazan stomak, a zatim se povećava unos vode tokom dana kako biste se što bolje oslobodili nagomilanih toksina iz organizma. A gde se može pronaći preparat na bazi ove čudotvorne gljive, ali i dobiti dosta korisnih savjeta u cilju unapređenja vašeg zdravlja i upotrebe gljive Ganoderma Lucidum, kako biste postigli najbolje rezultate, ako ne od najboljih stručnjaka iz Samo Zdravo Špajza. U objektima Samo Zdravo Špajza, pored preparata na bazi rejši gljive, možete pronaći i druge proizvode namenjene unapređenju zdravlja, dijetetske suplemente, organsku i prirodnu kozmetiku, preparate namenjene održavanju kućne higijene, homeopatske preparate, čajeve, eliksire, ali što je najvažnije, dragocjene savete kojima ćete se obogatiti i za korak ispred svih saznati najnovije aktuelnosti iz oblasti alternativne medicine putem promocija i direktnog kontakta sa osobljem iz Samo Zdravo Špajza. Preporuka Azbuke zdravlja je da obavezno posjetite jednu od radnji koje se nalaze na dve lokacije, u ulici Ismeta Mujezinovića bez broja, u samoj pijaci Bežanijska kosa i omladinskih brigada 65A blok 70A na Novom Beogradu. Srećko, hvala vam na dobrodošlici u Judo klub Rakovica. Dobrodošli. Nalazimo se trenutno na treningu gde smo malo prije probali, eto neke zahvate, mogu da se pohvalim da sam uz pomoć vaših učenika nešto i naučila. I pravo mi je zadovoljstvo i čast što smo ovde večeras, gde možemo da pokažemo kako neko može da živi zdravo i da po svim modelima koje podrazumevaju zdrav stil života uči od vas. A ono što je prepoznatljivo i vezano za sam klub, vi ćete nam malo više reći. Judo klub Rakovice je osnovan 68. godine. Ja sam njegov osnivač i prvi trener. I ono što je možda najveća karakteristika našeg kluba, to je da smo decenijama unazad imali sjajan podmladak. I upravo vezano za aktivnost koju vi propagirate i kojom se bavite, tu smo možda i najpoznatiji, ali naravno da smo težili vrhunskim rezultatima, najtrofejniji smo klub, još uvek u zemlji, nadam se da će to potrajati još neko vreme i zastupljene su sve uzrasne kategorije. Osvojili smo 5 velikih seniorskih medalja, znači uz Judo klub Slaviju jedini imamo olimpijsku medalju. Imamo 12 medalja sa evropskih prvenstava za juniore i mlađe seniore. Tada još, pošto su unazad kadetska prvenstva Evrope i sveta počeli od skora praktično da se održavaju, to su medalje kojih još uvek nemamo, ali ćemo ih svakako u budućnosti imati. I 13 puta smo bili ekipni prvaci države, od toga u ovih zadnjih 7 godina 5 puta. Tako da smo tu dobri. I ne samo u tome, nego ono prvo što smo već postavili kao pitanje, da se stvaraju te neke neraskidive veze i prijateljstva koje od malih nogu neko ovde može da stekne za ceo život. Možda je ta atmosfera koju imamo decenijama, koju mnogi ne mogu da objasne, zato što smo imali duge periode i sada unazad, recimo 15. godina, mi nemamo sponzora. Nikad nismo bili u tom smislu veliki klub kao što smo po rezultatima, po masovnosti onome što smo stvorili i što stvaramo. Ali generacije sportista koje su rasli, oni su postali neraskidivi prijatelji. To su bezbrojna kumstva, oni su i dalje ostali vezani na neki način uz klub, dođu, interesuju se, pomažu mlađima u razvoju i mislim da je to jedna vrednost praktično nemerljiva. I neprocenjiva. I neprocenjiva, zato što je ogroman broj dece, ovo je inače radničko naselje i dosta tako, nije popularno, možda nije ni lepo da se kaže, ali je u principu siromašan kraj. I mnoga deca su našla ovde svoje utočište, svoj drugi dom, upoznali, saznali za neke druge vrednosti.
roditelji od mnogih nisu imali dovoljno vremena ni mogućnosti da ih negde vode. Oni su provodili vreme na pripremama, na takmičenjima. Praktično su dobili jedan novi kvalitet života. I prosto sam ubeđen da svako od te dece je bar malo postalo bolji čovjek nego što bi bio da nije imao tu priliku da trenira čudo i da bude naš član. Pored takvih učitelja, bez sumnje. Pa, dobro, naravno, evo sad imamo i generaciju mladih trenera. Oni su jako, jako dobri. A ono što bih još hteo da, ne da se pohvalim, nego prosto da kažem. Mi smo, ne samo što smo, to je sad sportski rezultat, može da bude i ovakav i onakav, i da bude u različitim okolnostima, da utiču na to. Ali mi smo izvorište najveće, znači ogroman broj sportista i takmičara koji su prošli kroz ovaj klub. I evo još jedan dokaz da smo dobro radili, bar do sada, to je da u ovom trenutku u Beogradu 20 i nešto trenera bavi se judom, a svi su iz judo kluba Rakovica. Znači, jedan rasadnik, evo sada i trenera, znači našli su negde u tom pozivu neku privlačnost i... To je ljubav zapravo, koja je nesebična od samog starta, verujem, čim krenu da se bave judom. Ima i jedna lepa misao, autor nije poznat. Kaže, za 50 ili 100 godina biće potpuno beznačajno koliki vam je bio račun u banci, u kakvim ste stanovima i kućama živeli, u kakve ste automobile vozili. Ali ako ste pozitivan i veliki uticaj imao makar na jedno dete, onda ste možda ovaj svijet učinili bar za malo bolje. Tako da, žao mi što ne znam ko je autor. Ali ste se vi prepoznali, to je najbitnije. Ali ja i svi ljudi ostali koji se bave takvim i sličnim aktivnostima, koji se bave mladim ljudima i kojima je to zaista jedna velika ljubav, oni imaju razloga da budu zadovoljni. Kako da ne. I ono što ne mogu da ne primetim, to su poruke koje su ispisane na zidu samog kluba Judo Rakovica. A to su neki moralni kodeksi judo, samokontrola, pristojnost, poštovanje, prijateljstvo, skromnost, hrabrost. To je nešto što danas ne možemo tek tako bilo ko, možda sportu, svakodnevno da vidimo i da nas tome učitelji, odnosno treneri, nauče. Kodeks je naravno prenet iz Japana. Ali to je kodeks i moral izuzetno negovan i neke vrednosti koje se na ovaj način, evo, kroz ove poruke vide, su u stvari prave poruke za mlade ljude. Način života. Srećko, ja sam danas naučila dva zahvata kako da se odbranim. A da li postoji još neki savjet koji vi želite da mi date? Znači, dovoljno je da naučite dva zahvata. Znači, prvi je da se odbranite od svakoga ko je nepoželjen i da savladate zahvat kad nekoga ščepate ko vam je simpatičan i ko vam odgovara, da nema gdje da pobegne. Znači, simpatija dolazi u obzir sa ovom borilačkom veštinom. Tako je, simpatija, naravno. Znači, jedan zahvat za odbranu i jedan zahvat iz koga nema spasa. Eto nas ovde u klubu, judo klubu Rakovice, kako smo malo pre pomenuli i probali smo neke zahvate. Ja sam nešto naučila, nadam se da ću to i dalje primenjivati. Vrlo sam zainteresovana da krenem da se bavim ovom vrstom sporta. A ono što me zanima, to je da nam objasnite zapravo šta je ovo što ja zapravo ne nosim po zasluzi, crni pojas, i kada se on zaslužuje. Crni pojas se zaslužuje posle minimum 10 godina vežbanja, međutim, pojas se dobija tako što se rezultat meri. To je osnovna stvar koja je najbitnija i u kategorizaciji. Tako da imamo crni pojas prvi dan. To je prvi majstorski pojas. Već za drugi dan postoji pravilnik po kome se može dozvoliti nekom da polaže za taj drugi dan, a umeđu vremenu on mora da je napravio ili sportski rezultat ili da je kao trener napravio rezultat sa takmičenjem. Tako da od svakog narednog, da li je u pitanju treći, četvrti, peti, svi ti pojasevi, to je dan stepenovi, se dobiju na osnovu rezultata. Neko može da čeka i 10 godina, neko može da bude prvak Evrope, pa je sledeće godine odmah dobije dan više. Tako da, u zavisnosti od sportskog rezultata ide i brzina dobijanja dan stepenova. Da li zavisi neka vrsta talenta, neko malo više ima talenta ili malo više borbe i strpljenja? Talenat govori da ćete napraviti rezultat. Kad napravite rezultat, onda ste
bi naravno napredovali i što se tiče rezultata u sportskom u smislu medalje i naravno prati i dan stepen. Dakle, bitne su upornost, strpljenje, jednostavno želja i volja da se uspe. Naravno, naravno. Znači, kao i u životu i u judovu može se napraviti rezultat samo ako ste istrajni, posvećeni, vredni, imamo ljubav radni, prema tome čime se bavimo. Se ne bismo ni bili tu da nemamo ljubav prema ovom sportu. Hvala vam najlepše. Hvala vama.